Vidi majsku. Medeni moj sladak. Kako kažeš? Vidi majsku. Tako, hoću da mi date ja radim. Vidi majsku. Na beli vaka. Vidi tuku beli skupstina. Beli vaka. Vidi tuku skupstina. Tuku vaka beli. Beli, a kako kaže se ima Vanja patike starke? A ja o tome reču. Kako kaže, Vanja ima plavi patike? Kako kaže se? Ima Vanja patike? Nema patike. Nema.